Pozdrav svima ljudi, ja sam Ogiša i danas gledate moj prvi klip na YouTube kanalu, znači igramo na Hypixelu Skywars Insane mod. Premium je original i samo moj. Ako treba dokaz, dokazat ćemo vam. Šalim se, znači super smo već opremljeni, imamo mač, ovo može, ovo ne. Ovako. Ovako. Aha. Super. Tako. Šta radih? Se prvo enchantujemo. Da bacimo ih sve. Dobro je. Da li ima još neki chest? Nema. Ajmo polako da krenemo. Znači na ovom YouTube kanalu bit će Minecrafta, bit će CSGO, bit će sve što vi poželite. Znači ja mogu da snimam neke osnovne igrice. Znači Minecraft, malo će mi sad lagovati jer ja sad ne igram samo Minecraft, igram još neke gluposti. Mislim ne igram još neke gluposti nego... To moj kill. A ovo? Bukvalno nemam hrane. Treba mi hrana. I to dosta hrane. Šta će mi FNS? U stvari može FNS. Šta će mi ovako, ovako. U stvari... Ne, to. Ovog smo pokosili. To. Znači, pogledajte kakvi smo. Kakvi sad neko da nam dođe mrtave. Samo još da nađem enchantment table i... Ju! Pa ja sam odličan. Pa samo sam ja ostao još jedan lik. A ovo? Gde je on? Čekajte malo. Da povećamo čankove. Pa ovo se brzo završilo, znači eto. Eto, prvi put igram ovo Skywars na ovome serveru. Pošto premium je svež. Tek sam ga kupio, bukvalno. Znači, ako vam treba sajt gdje da kupite, javite mi se, ja ću vam dati premium. To! Pobjeda! Pobjeda! Ogiša je pobedio, Ogiša je YouTube, znači vidite. Ogiša je T. 5. Super, GG. To, 5 karma i eto. Ovo smo pobedili, tako da... Bila je kratka, tako da ćemo odigrati još jednu. Ajmo. Znači eto. Super nam je bila ova partija. Da, ako vi znate, možete mi predložite i neki skin, pošto vidite kako mi je onako glup skin, ali nema veze. Meni ne smeta. Ajmo. Šta je bro? Nije valjda da nisam uzeo Insane mod, jaj. Pogrešno sam ušao mod, nema veze. Znači ovako. Opa. Može ovo. I ovo ovako. Samo malo ove botle. U stvari što sam ja glup. Kreni vam. Oh no! I'm the dead. Kako su već uzeli i napali me? Kako sam ja ovako loš? Au? A svi ovako dobri?
Stakjedovani. Nije mi jasno. Ništa. Ovo je bilo loše, ali nema veze. Šta radimo? Ajde, pošto eto, pobedili smo jednu smo izgubili. Ajde da otvorimo jedan chest, pošto imam jedan chest. Ajmo da imamo što dobijemo, ajmo kako muzika. I dobili smo neki hat, sad ćemo da imamo hat. Dobili smo ovo. I eto, odjavljujemo ovu epizodu. Vidimo se u sljedećim epizodama sa Ogišom. Pozdrav!